Skini, onda ćeš uzeti opratu, lijepo, da ne ostane. A ona napisat mango na jogurt. To rekla, ili se napisa nešto, napisa, znaš što će pisat. Niko ništa. Samo je se rad dva člana. Ja ne gledam da zezi nešto crta, ja znam da ti ćeš malo. I to ću šuma, ti dobro neće. Ja uzim ako baci dole, tam kić mislim. A stavi više, on je ujak, jel? Pisam. Sonja Grujić. Sonja Grujić, bo! Sad ovako da ti se upozorala. 55. Sve je ovo lava u ovom tehniku.